U toku je mestimična popravka kolovozne konstrukcije krpljenjem udarnih rupa. Taj posao najpre će biti obavljan u samom gradu, a po završetku ulica preći će se i na lokalne puteve, kažu u Paraćinskoj direkciji za izgradnju. Krpljenje udarnih rupa obavlja se u Striškoj, Vojvode Mišića, Carice Milice, bivšoj Niškoj, 27. marta, Hajduk Stanka, Alekse Šantića, Kenedijevoj, Cara Dušana, Starog Vujadina i Miloša Crnjanskog. Ovaj spisak biće naknadno proširen, a popravka kolovoza biće obavljena u skladu sa prioritetima bezbednosti saobraćaja, u kontinuitetu po ulicama na celoj teritoriji grada, a zatim na opštinskim putevima i u selima. Vozačima je upućen apel da vožnju prilagode uslovima na putu i poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju dok traju radovi.